I za drugari ne vidim da ste svi za stolom. Car, evo. Dobro. Ko fali za stolom? Dobro. Da, naravno. Jeste vi dobro? E, odlično, malo me onervira ovaj vizir. Ja ću više prestati. Magli. Ovde da se svi lepo podignemo i da se lepo poklonimo. To je okej prema. Ja, molim te. Prošla sam jednu poruku, ovaj Milan kad bi ušao u zadrugu, prebili bi ga prvo večer. Jer bi tad bio ravnopravni učesnik. Tako bi bio tako večer. Bi me, nju... Dobro, naravno ću ustati. E, večeras su nominacije, kao što znate svakog petka. Birate između Dalile i Filipa Cara. Nije prvi put, samo ću zamoliti Filipa Cara da sedne preko puta Dalile. Dobro. Ajde da večeras kao i uvek budete konkretni i da ne ponavljate jedno za drugom kao papagaj i da delite savete, jer očigledno da saveti njima ne pomažu. Ajde večeras je prva da nominuje Sanda Rešić. Sanda, dobroveče. Ajde čujemo tvoju nominaciju da malo otvorimo veče sa žutom bojom. Dobroveče svim gledalcima. Ne bih ja tu nešto pretarano. Što se tiče celokupne situacije, mislim da smo danima komentarisali i savjetovali šta bi trebalo, šta ne bi trebalo. Što se tiče Cara, nemam ja tu puno nešto specijalno. U dobrim smo odnosima ovde, nešto malo manje se družimo, komuniciramo ovih dana, ali to je kod nas tako periodično. I dalje smatram da uopšte nije loš momak, da ima svašta on tu dobrog. Njegovi loši postupci ne čine ga nešto specijalno lošim čovekom, bar kad sam ja u pitanju i naš lični odnos. Sve drugo šta je uradio, iskomentarisali smo ovih 5 mjeseci, čini mi se da sam mu se na glavu popela i prošle i ove godine. Ali mislim da sam i više nego fair kad je on u pitanju i moje komentarisanje ove godine i nadam se da će se on složiti s tim. Što se tiče Dalile, Rekla ste sinoć Dalili u jednom trenutku dok ste imali raspravu, kad je rekla nemoj ti tako kinski da se smeš. Da. Rekla si ja sam tebi davno rekla šta ja mislim, je li tako? Da, da. Šta ti to misliš? Pa, ja sam i opet se i dalje se uvek negdje dvoumim oko toga kada ona uđe u tu svoju žutu minutu i kad treba da me napadne kao što me sinoć napala bez razloga, a pritom uopšte nije sačekala, javila sam se kod tebe za komentar više puta, pogotovo kad je taj klip bio u pitanju, nisam stigla na red i to je okej, a pritom sam htjela da iskomentarišem nešto vrlo lepo. Ne vrlo lepo u smislu sada ja tu nešto nju hvalim i da kažem jao Bože, eto si išla s neba, ne znam nija šta. Ja sam htjela da iskomentarišem, eto konačno, da je Filip Car čuo kako se ti osjećaš povodom svega što se desilo sa Majom. Znači, htjela sam da iskomentarišem nešto, eto konačno, na primjer ja kao eto neki vajni komentator ovde, nešto sam ja želela da čujem i zašto sam te napadala u danima kada je Maja bila tu i kada je ta cijela veza se dešavala. I što sam očekivala da će ona kao vrlo iskrena devojka koju smo ovde svi pohvalili da je iskrena, ako ništa drugo, da eto ustane i da kaže ološu jedan, jel vidiš šta si mi uradio? Kako? Kao što smo to očekivali da to Dejan uradi kada je ona bila u pitanju. Međutim, ona je tu glumila jaku devojku i ja sam, čak i tada sam bila na njenoj strani negde i kao žena i kao eto živimo tu 5 mjeseci, ne može niko od nas reći da ovde mrzimo jedni druge, spavamo, jedemo, pijemo zajedno i negde sam i tad imala razumevanja za nju što nema, ajde imaš M, što se kaže imaš za sve, pa baš sada imaš za to da kažeš... Imala si M kad je bilo što je najgore bilo. Upravo, kad je najgore bilo ti si imala M da kažeš ovde ma slušajte vi, ja se zaljubila, marš, svi u PM, nemoj da nikom ništa mi kaže. Za to si imala. I onda si, znaš, kad je trebalo da gruneš sine na njega i da kažeš slušaj ti bre, da ti kažem ja nešto. Usra se sebi u život, sve sam živao što sam mogla upropastila i ti kao ni razgovor, ni kao ni raskidamo, nego kao ha, čao, odo ja. Nije rekao ni čao, nego se vratila iz Amidžije i saznala da je momak ima drugu devojku. Mislim, tako da negde sam i čak taj klip htjela da prokomentarišem kao konačno ga reče ženo. Konačno ga reče, eto posle mjesec i pol, koliko već dana. Međutim, ona je tu skočila na mene sinoć po ko zna koji put iz sebi znanih razloga, a mislim da smatra da kad god ona i Dejan nisu u dobrim odnosima, ja sam neko ko, za razliku od Đedovića, je vrlo pristrasan i ja to ne krijem ovde evo, drugu sezonu zaredom. I kada treba da se biraju negde strane, ja ću uvek povući na tu njegovu stranu jer sam na njega, što bi rekao, ša slaba, a ne volim ga u ljubavnom smislu, ali slaba sam na njega, ali to ne znači da ću ići protiv Dalile. Uopšte ne znači. Međutim, njoj to je u mozgu verovatno je preklopi i kada se desi taj raskol sa Dejanom, ona mene mrzi iz nekog razloga.
ne mrzim bukvalno, ali prosto ima nešto protiv mene. Da li je to u momentu kada ona ne uspe njemu da kaže ono što je njen bes prema njemu, taj koji jeste i koji se vidi u tim momentima, pa onda kao ne samo na njega, ne može na njega, pa i kao na mene. Znaš, šta ti mene gleda? Prvo uopšte nisam tako pogledala. Ni jedne sekunde nisam tako pogledala. Ti izboriš oči, onda ljudi mogu da... Mogu, da. A znaš kako, to je da si prvi nedlju dana ovde. Znaš ti mene, svi mene ovde znaju koji žive sa mnom vrlo dobro. Kakve ja pogled imam, kakve su moje gestikulacije, kakve su moje facijalne ekspresije, svi to na pamet znaju. Tako da, te budalaštine, znaš kao ne zna ko kako sam ja odreagovala, ja znam kao što ti ovdje i kao voditelj, kao mi, svako od nas ovdje možda nas nacrta posle 5 mjeseci jer smo 24/7 zajedno, tako i ona vrlo dobro zna kakvi su moji pogledišta. Međutim, kažem ti, kada je sa Dejanom u takvim momentima, ona iz nekog razloga prema meni ima te neke strelice koje su meni nerazumne apsolutno i svaki put me je tako napala, svaki put sam odgovorila. Naravno, dok je njemu bilo teško, ja se tu povlačila, ispadalo je da se nje plašim, sada nema potrebe, sada me boli uvo, da li njega šta da povredi, sada idem pa ćemo da se svađamo, ako treba još pet mjeseci, nema problema. Ali evo, ja verujem da njoj večeras nije dobro, nije joj dobro samo zbog sebe, večeras mi je nije žao za razliku od prethodnih puta kad nije bilo dobro, večeras mi je uopšte nije žao jer radi sve sama sebi što radi, ne možeš da mi kažeš da nemaš snage i da ne možeš, ja verujem da je teško. Ja verujem da više pitanja novinare, gledaoce, nas, mene, jedeš pa za sto i Marko za sto. Tebe, sve nas komplet, ti ne možeš. I da svakom, posle svega što se izdešavalo, dođe žuta minuta i da kažeš ma više, znate šta, ma nema snage ni za emisije, ni da se obučem, ni da se našminkam, jer je pogotovo ona neko koji je itekako imao snage za sve te stvari. Ja verujem da taj moment dođe. Ali ti ništa nisi uradila da taj moment ode. Da makar ga korak ostaviš iza sebe. Poeta. Ti kao nešto glumiš, kao glumataš, kao ja sam jaka, ovako onako. Ne, daj sebi vremena, odboluj, otplači, ne znam šta sve uradi, 5 dana, 10 dana, 2 mjeseca. Ali sine, kad se digneš, digni se jednom za svagda i nema više okretanja. Kakav Dejan, druže, kakav Dejan? Kao što ću ja doći njemu da se izvinim? Zašta? Ti se njemu nisi izvinjavala kad je trebalo da mu se izvinjavaš. Zašto mu se sad izvinjavaš? Nema više komunikacije, idi dalje, idi svojim putem, kao što sam njemu rekla 100 puta, ali neću da ga mešam u ovu nominaciju uopšte. Dobro, neizbežno. Ne, ali bukvalno smo sada pričamo o njemu. Znači, idi dalje, digni se na svoje noge. Rekla sam joj pušioni pre par dana kad isto tako se slomila, ja sam sela pored nje kad je onaj kviz bio. Ja joj kažem, ali tebi život zavisi od muškaraca. Jel ćeš da izađeš odavde i da neko kaže tebi život da budem najprostiji na svetu zavisi od one stvari? Šta ti kao ne možeš sama? Dalila ne može sama? Oće boli ga uvo. Ako trenutno nećeš prema ovu momku, vidim da se inate, neće da kaže njoj, ova na njemu, šta, kako, pa tu naš klipovi, pa ja sam rekao, Milane, znaš kako je klip počeo i ovo ono, tumačenje klipova kao da ovde živimo, ne znam ja šta. A na klipu je samo jedno jasno. Ako nećeš, uzmi čoveče sebi, mlada si, lepa si, zdrava si, imaš zdrave roditelje, hvala Bogu. Tu su uz tebe koliko čuješ i ja koliko vidim. I videla je. I upravo tako, videla si. Pa više je ona pozitivnih informacija dobila na osnovu svega što je uradila, nego mi ovdje koji nisu, evo ja nisam dobila nijedan videoklipa svoje majke koja mi nije rekla ništa osim dobro sam sine. Neću da im umrem nikad. Super. Nju je tata sve rekao u klipu. Prijatelji su joj došli tu, iz Švedske ova žena, ne znam, i ona. Došli su joj ljudi tu, rekli su joj više pozitivnih stvari nego što smo mi ostali saznali više o svojim roditeljima, nemamo pojma da su šta su. I umjesto da te to diže, i umjesto da shvatiš da si, zajebala si, pa zajebali smo svi u životu, koga više boli uvo i ko je krivi, šta je uradio, ko je rekao izvini, ma nema više šta tu da se priča. Digni se bre! Neće, bezobrazni su. Hoće leba bez motike, uslovno rečeno. Bezobrazni su. Hoće da se nuškaju, hoće da se tetoše, hoće da se masiraju, hoće da im neko kaže uvek lepu reč, hoće da im neko kaže jeste u pravu si, on je kriv, on tebi treba da se izvini. Ma zašta? Svako je kriv za sebe. I ovaj ovdje umetnik, i ona tamo, i ovaj ovdje umetnik već drugu godinu, što ne može da se smiri. Znači, ne treba više, danas sam Mićić slušala i Đedović je to rekao, jutros su pošli oni, i danima na kraju svi pričamo o tome. Svako neka prihvati svoj deo krivica, oni imaju da budu svi troje srećni. I svako neka prihvati da negdje na kraju malog mozga je svako za ponešto u pravu. Ma svako sebe da gleda biće sreći. Upravo o tome ti pričam. A sad, da li će se oni tu naći na tom putu? Tako je. Kaže meni Dalila kao... Tako podcenjujete život, a ovako proleti. Upravo! 28 godina ona ima, ona tu stala kuka naglas, druže, kao da se ne znam šta desilo, ljudi gube decu, bre, krovove nad glavom, svašta im se dešava, pa idu dalje, šta će ljudi, nemaju gde. Ti si izgubila momka. Wow! Veliki problemi u životu.
Pa izgubila sam ih milion, izgubit ću ih tek milion i neću nikada se udam, evo, ja kažem je. Za... A šta treba da rade one žene kada je uš pogledan? Šta da ti kažem? Pa ne, nego kažem ti. Ovaj, hoću da ti kažem... Mama sina zahranila pa prihvatila, šta će? Ne može živi. Ma bre. Da. Nažalost je tako. I kažem ti, pre neki dar sam joj tako upušio i rekla, digni se, mlada si, zdrava si, lepa si, imaš zašto da živiš, nisi, pametna si, imaš, ne može niko da kaže za tebe, pa sve i da kažu, znaš ono, a kad kažu ono, ej, glupa, bre, sve, a glupa, ne može ni to za tebe da kažu. Znači, milion i jedan dobar epitet ljudi koji te cene, koji te poštuju, koji te vole, mogu da kažu za tebe, kao i što čujem ovde, a pritom, pardon, a pritom, okej, okay, izgubila si sve što si uradila. Ona kao, nemoj da mi ponavljaš to, zaljubila sam se, nemoj to, neću da čujem. Pa to se desilo. Nažalost se to desilo, pa je sve ovako ispalo kako je ispalo. Tako da, Milane, ja sam večeras i odmah sam znala posle sinoćnje kad me je napala opet bez razloga, to je pod ko zna koji put, i neću više ne da je praštam i neću više da se ono, mi možemo tu da spuštamo lopte, da budemo dobre i loše, da popijemo kafu, to nikakav problem nije, to su ovdje svi rade u realitiju i kao, kako si oprostila? Evo, oprostila sam. To je, daj, deo me ne zanima, sad kao idem, prolazim pored nje kao da je nikad u životu nisam vidjela. Naravno, mogu da uvijek sedem s njom, mogu da je posavjetujem, mogu da je pomogne možda. Mogu da prošetam s njom i da je isto kao što smo jebali mamu njemu, mogu isto tako za njom da idem sve da je šutiram u dupe dok nešto ne utuvi u glavu, ne znam. Ali, u svakom slučaju, zbog toga što me je sinoć povredila po ko zna koji put, zbog toga što sam sinoć stvarno bila čovek, i bez obzira na sve, bez obzira na čijoj sam strani, kako gledam koga, bez obzira na sve sam sinoć pomislila po prvi put, ja udalila, hvala Bogu da mu reče, razumeš jednom kako se osjećaš, pa neka i ovaj majmun ovde koji i sve zna, ali pravi se da ne zna, ali makar da mu ga na glas kažeš onako kako jeste. To sam pomislila. Ona kao, ti kao mene gledaš kad ti moćima, kao ti pa ti. Ma više se i tera i ti. Večeras, apsolutno, bez bilo kakve zadrške, niti žali bola i ostalo kao nije mi dobro, šaljem Dalilu u izolaciju, ostavljam Filipa Cara. Hvala ti. Evo, čuli ste i Sandrinu nominaciju. Poslala je Dalilu, a sačuvala Filipa Cara. Ja ću sada čujem Zolu. Zola, dobroveče. Hajde čujemo tvoju nominaciju, s obzirom da sam slušao jako zanimljiv razgovor između tebe i Filipa Cara, gde smo došli do nekih novih momenata i saznanja, da, pravo si Mićo, i jedne rečenice koja mi je jednako tako prosta, a očigledno je tako jako komplikovana, kada je rečeno: zašto Dalila ne ustane jednostavno i kaže: Dejan, slušaj, ja volim ovog čoveka, s tobom, kajem se zbog onog što sam tebi učinila i kraj, jasno. Da. Neće imati ona više problema, niti muka, niti on. Da. To se ti i car piče. Dobro večer svim gledalcima, dobro večer. Ajde prvo Filipa da prokomentariš. Pa ovako, kad se radi o ovo dvoje ljudi, ja sam već govorio dosta o njima i ovaj put ću da kažem nekako što sažetija da me što bolje razumijete. Što se tiče mene i generalno mog nekog stava vezano za njih, ja mislim da se radi o vrlo dvije osobe koje imaju jako slične karakteristike. Samo što smatram da je dosta bolji čovjek Filip Car od Dalile. Zašto? Zato što u svemu ovom što se izdešavalo između njih, Dalila je bila iskrena, to nam je svima jasno, i kad je ustala ovdje i kad je rekla da se zaljubila i da zavolila drugog muškarca i sve. Međutim, najveća greška Dalile Dragojević, po mom nekom mišljenju, to jest Mujić, kako se već preziva sad, jeste kad je ustala ovdje i kad je krenula ponovo da stupi u tu neku konekciju sa Dejanom. To je, po mom mišljenju, bila njena kalkulacija. A rezultat te njene kalkulacije je upravo ovaj sad, kao što je vidimo. Mislim da je to jedina stvar koju nije trebala i da je samim tim pogriješila i sve ono što je narod cijenio kod nje i ovi, mi ovdje svi zajedno, tu iskrenost, tu neku, da kažem, i zaljubljenost prema Filipu i sve je palo u vodu kad se zbližila ponovo sa Dejanom. Tako da mislim da joj to nije trebalo u odnosu i generalno da će biti teško, jako, da se ona izvuče sa svim tim, zato što smatram da njen glavni problem sa Dejanom jeste to što ona pokušava da sada nama dokaže da u svemu ovom samo nije krivac ona, nego da postoji njegova krivica. I generalni glavni problem njen je što pokušava da se nadmeće sa njim. A mislim da joj to uopšte nije potrebno. Ona što treba da uradi jeste da ustane i da ovdje iskreno kaže kako stoje stvar. Meni se još uvijek možda ovaj čovjek sviđa, možda sam još uvijek zaljubljena u njega. Ne zanima me kako će se osjećati Dejan, ne zanimaju me posljedice, zanima me moj život, zanima me ono što ja. Sve od ove priče. Evo vidiš, to ti je Dalila. Jedini žal koji ja osjećam sada za mojim životom koji sam imala, zaboli me kurac za Filipa.